Pozdrav čituljka! Danas čitamo Žika Žabac i sat kukavica. Žika Žabac bio je šumski časovničar. Njegova radnja bila je u jednom od stanova u prizemlju velikog drveta, a imao je uvek dosta mušterija, pošto je bio vešt u popravljanju svih vrsta satova. Kad se glistama pokvario sat, dotle nepropustan za vodu, i počeo da brboće, Žika je znao kako da ga osuši i vrati vlasnicima sat kao da je nov. Kad je kuhinjski časovnik gospođe Mravice počeo da zaostaje, pa je ona uvek kasnila sa ručkom, Žika ga je za tren oka doterao tako da ide pravom brzinom. A kad je sat sa klatnom Zdravka Zeca počeo da se kikoće kao neko derište, kapljica Žikinog specijalnog ulja naterala ga je da se opet ponaša, to jest zvoni, na dostojanstveniji način. Jednog jutra Žika se iznenadi videći da ga u radnji čeka kukavica. "Izvolite," reče on ptici, "mogu li čime da vas uslužim?" "Nadam se da možete," odgovori kukavica. "Nije mi dobro." "Pa zar ne bi bilo bolje da odete do ptičijeg doktora?" reče Žika. "Ja umem samo da popravljam satove." "Pa ja sam sat kukavica," reče ptica, skakućući nervozno. "Ali više ne mogu da kukam. Ako ne povratim moć kukanja, ostaću bez posla." "A kad ste primetili da vam nešto nije u redu sa kukanjem?" "Pre 1-2 nedelje," uzdahnu sat kukavica. "Sećam se da sam u to vreme imao mnogo posla. Svakog dana po nekome je molio da proletim i kažem mu kad je 9 sati ili 10 ili 12 sati. Ako bi neko sa velikog drveta izlazio u šumu, ja sam mu govorio koliko je sati. Jeste bilo zamorno, ali sam se osjećao koristan, a ovako nikome nisam potreban jer ne mogu da kukam." Jadna ptičica Zajeca. "Dede, saberi se," reče Žika živahno. "Dođi da te pogledam." Upilji se u pticu kroz uveličavajuće staklo. Pažljivo je pregleda perje i noge, zagledaju se pod krila i u grlo, da vidi ima li kakvih znakova koji bi mu otkrili u čemu je nevolja. Ali nije mogao da nađe ništa sumnjivo. "Izgleda mi da ti sve radi kako treba," reče Žika najzad. "Mislim da je stvar samo u tome što ti se kukanje iscrpelo od preterane upotrebe. Mora da se odmori. Najbolje ti je da odletiš nekud podalje od velikog drveta na nekoliko nedelja. Ako se jedno vreme ne budeš služio kukanjem, uveren sam da će ti opet raditi isto onako dobro kao pre." Sat kukavica učini kako je Žika rekao, spakuje kofere i odleti na 2 nedelje na more. Tu je po ceo dan provodio na suncu, ujutru dugo spavao, a tokom celog odmora nijedanput nikome nije rekao koliko je sati. Onda sat kukavica doleti natrag na veliko drvo. Podne toga dana iskoči na grančicu kraj svojih ulaznih vrata, otvori kljun i oglasi vreme 12 puta, zakukavši najglasnije što se igda čulo. Sat kukavica iz velikog drveta bio je opet na službi i radio je kao nov.